je svakako bio čovjek izuzetno obrazovan u ovo svetovnom smislu. U toj blizini svetog čoveka sve ovo zemaljsko postaje drugorazredno. Iako je on izabrao taj sveti put, nije on hitao da se zamonaši. Uvek je mislio da je nedostojan. On je bio privođen i zlostavljan i od komunističkih vlasti. Dakle, prošao je ono stradanje koje je prošao čitav srpski narod.